Пишем на Рокко. Франчишка Хуньет. Имам папир и пишем на Рокко усако бесидо и усако песем. Ле тако јо чутим у себе глубоко и текст зди се ми ресен. Помемне со пике, помемни отставки, да мисо сака има помен. Среда потем следио поправки. Разумам усе, то моје на мен. А туди приспособе морају бити, са все лени ресница. Вечно заплетене живленски сонити. Ни усе крух и ни усе потица. Ко сањаш, потем се веч не спомниш тих сан. Да все ни рис си вечкрат желиш. Ко си буден, усе вече спознан, да за напачними цили хитиш. А я ще бом писала. Писала бом правлице ин верзе избране. Гренкобу души усе вън бом даяла. Мода песен катера зацелива мране.